Pa video nas je. Beži tamo. Jel otišao? Ne znam, sad ne vidim od kola. Otišao je. E, ajde siđi ti dole pa proveri. Pa ja ako mu siđem, zvaćem u hitnu pomoć. E, pa nemaš prava na to. Cijelo ovo džedži dolje bulji mi u prozore. Pa šta, je li to nešto protiv zakona? Ne možeš mu ništa. Slušaj, reci Jeleni da joj nije palo na pamet da izađe. Bože moj, Bože, što taj Bilbi nju voli. Zamisli, molim te, celu noć stoji i gleda u njen prozor. Znaš da mi, malo onako da me ne nervira, bilo bi mi čak romantično. Sigurno je ponio suvu hranu. Ni glad, ni žeć. Nekomu dotura hranu, ne bi mogao ovako. Ništa ne može da ga spreči da čeka svoju ljubav, makar je nikad ne dočekao. Ljubav ne znam, ali ako nastavi da izigrava mrtvu stražu, mene će da dočeka. Da se nisi usudio da ga pipneš. No šta da radim, da ga usvojim. Ostalom, ti si kriv. Ja sam kriv što je Jelena njega ostavila. Da, trebao si svojoj ljubimici da skreneš pažnju na vreme. Na šta? Pa na pogrešan izbor. Pa evo, shvatila je sama. Kasno, to je trebalo sasjeći u korenu. Pa nije ljubav krompirova zlatica. Ne razumem šta si hteo da kažeš. Ništa, ne bih shvatila i onako. A da je ona njega otkačila na vreme, ne bi ni došla do ovog. Pa što je ti ne reče na vrijeme, ti si joj majka. Pa to je tvoja Ređina, ona samo tebe sluša. Aleksandar, on samo tebe sluša, pa se u petlje doguša. Imao dvije, sad nema ni jednu. Sunce, majkino. Znaš ti kako je njemu teško? Isto ko ome dolje, samo puta dva. Ne misliš, valjda, da bi moj Aleksandar mogao ovako da stoji pod nečim prozorom? Šta, da izigra bandero, da ga kučići zapišavaju? Ne dok je mene. I? Jel ga vidite? Zaglavio tramvaj pa se ne vidi. Jeli, dokle će on ovako? Poslao mi je tokom noći 82 poruke. I šta kaže? Rekonstruiše našu vezu. Podsjeća me na neke detalje. Kakve detalje? Pa nije se ti imala s njim detalje. Šta znači to detalje? Emotivne, Vojne, emotivne. Dobro, to može. Niko nikom ne može zabraniti da ima emotivne detalje. Šta je naumio? Malo tko znam, pukla mu je baterija kad je stigao do sadašnjeg vremena. Da mu nekako doturimo novu. A čuti? Pa da čujemo šta smjera. Samo znam da je rekao da će tu da stoji dok ne usahne. Ko blitva. Dajte ozbiljite se da vidimo šta da radimo. Ja moram na fakultet. Niđe ti ne ideš. Vojne, ja ne mogu da prestanem da živim. Pa što na to ranije nisi mislila? Prije što si stala u... Vojne. U ljubavnu bujicu. Jo, dakle ti to. Iz literature. Bolje da si rekao ono što si mislila. Jeli, a šta ti misliš? Jel može on da postane agresivan? Pa ti znaš Vojna bolje nego ja. Ma ne Vojn, Bilbi. Ma jao, pa Bilbi je sladak. Ma kakvi agresivan. Čekaj. Pa što ga ostavi kad je takav? Stvarno, što si ga onda ostavila? Imam ja svoje razloge. Jeli, macar zbog banja, a? Pa mama, ti znaš da je banjo moj drug. Nema tu drugarstva kad je muško-žensko u pitanju. Čuješ što te majka pita, zbog banja? A šta bi bilo kad bi bio? E pa kad bi bio, onda tebe ne bi bilo. Ili tebe ili njega. Dobro, Vojne, ne preteruj. Nije banjo. Nešto mi nisi uverljiva. Znaš šta, maco, banjo je dobar dečko, ali ne bi bilo... Dobro, hoćete li vi mene da ostavite na miru? Odakle vam pravo da se mešate u moj emotivni život? Ostavila sam Bilbija zato što se potrošio i do sada nije gotovo. Hoću da budem slobodna, šta vam je? Ljudi, da znate šta sam vidio. Sunce, majkino, vidi kako je ubledeo. I vi biste ubledili, ste vidjeli ovo isto što sam ja vidio, ej. Ubledeo je naravno kad cijela noć šalje poruke na koje se niko ne odaziva. Vidjela sam Bilbao, a ljudi na sred ulice stoji ovako, drže neki transparent u ruci. Jel? Kreten, šta piše? Pa ne mogu da ti kažem, idi pa vidi. Ne, pa to bi on htio, da se pojaviš. E pa neće moći, sad će da vidi. Ne znam, možda i nije bio Bilbao, ali... Pa šta me onda štrecaš? Možda nije on.
37 puta do sada je bio, nema razloga da sad ne bude. Ja ću. Šta ćeš ti? Da ga iskuliram. E, iskuliraj ga. Lako sam. Ja uvek kad se javim, on samo ćuti. Pazi šta ćeš da mu kažeš. Alo, Bilbi, care, jesi ti? Šta ga usiličuješ od cara? Pita ga za sestru. Alo, Bilbi. Pa pazi, truba je da ćutiš. Evo, ako imaš nešto da kažeš, reci. Evo, meni reci. Neće ona da ti se javi, da. I hoću ti kažem još nešto, ovo nema veze, ti i ja to nemam ja veze s ovim. Hoću kažem, možda ostavimo ortaci kad se vidimo, popijemo pivo, nekad... Pazi, ovaj mu se šlihta, pa pitaj za sestru govedo! Samo tako, sine, ne dolivaj ulje na vatru. Alo, Bilbi, ej, me čuješ? Pa progovori nešto, konsipa zonu, reci. Pa, hoću ti kažem, viš što se meni desilo? Mene dve ribe otkaču isto vreme i šta ja? Ništa, razumeš, sve non... Hoću da ti kažem da cijelom ovom problemu moraš taktično da priđeš, razumeš? Da... Ko će da mu kaže, celu noć plače? A kad je emotivan? Pa šta ga maziš, zaprijeti mu? Alo, ko da ne sere? Nemoj tako, Bilbi, bra, pa... Evo, rekao mi da ne sere. Da, ne, ne, ne. Slušaj ti, nemoj asfalt da počistim s tobom! Šta je bilo? Spušti je. Pa ne smiješ da mu pretiš, tako će ti biti još gore. Vidi šta nam radi od djece, ovo je teror. Pa ne smiješ na teror da odgovaraš terorom. Vuk na ovcu. Svoje pravo ima katirjani na slaba čovjeka, ali tirjanstvu stati nogom za vrat. To je dužnost ljudska najsvetija. Kraljica moja, kako ona zna. Pa ja sam isto znao, nego nisam teo da se ističem. E, nikakve si mi gnjecam, ko da nijesi očaće da gleda. Ko je bre gnjecam? Pored tebe živog, mogli bi sestru u bijelo roblje da ti odvedu. Ne smiješ da se maziš, treba zube da mu pokažeš. Ti pregovaraš. Nego šta nego da pregovara? Pustite mene sad. Halo? Slušajte, mladi gospodine Bilboa. Vidite, ja mislim da vaše ponašanje nije baš u skladu s... Šta ti je rekao? Ništa. Snježana, lijepo te pitam šta ti je rekao. Pa ništa, mislim, treba sačuvati dostojanstvo. Alo? Alo, mali, slušaj. Preti, javiš li se još jednom, uši ću ti iščupati. O, pa teta Sneška, nema... Ja ću na kuću da ti dođem. Pa, to sam ja, baš banju. Ja ću da kažem roditeljima kako su te vaspitali. Barabo jedna! A šta sam ja skrivio, moja teta Sneška? Šta je bilo? Na kukavica. Ne sme da se javi. Nego, da vidimo mi šta ćemo sada radimo. Nemate vi šta da gledate, to je moj problem i ja ću ga rešiti. Da ti nije palo na pamet da mu se javiš. E, a da ode Jelena malo u Crnu Goru sada na neodređeno vreme, a? Ti bi samo da me iseliš iz sobe, a? Ja to samo zbog tvoje bezbednosti. Čekaj, nije to rešenje. Ovaj kakav je čekaće je do vijeka. Snježana, šta ti on rekao pa se ti njemu rekla da ćeš mu doći na kuću? Ja to rekla? Kad sam ja to rekla? Ja ne mogu u manastir zbog ovog. Idem ja u grad. Ne dolazi u obzir. Dobro, šta je ovo? Kućni pritvor? Dok se ovo ne završi, ostaješ u kući. Ne, ovo je paranoja. Čista paranoja. I ja u ovome ne želim da učestvujem. Jelena, dušo, mi brinemo. A to je vaš problem. Ne, to je tvoj problem. Vaša briga je isključivo vaš problem. Ja idem da se vidim sa kolegama, idem na predavanja, živim. Kojim kolegama? Dobrovojne! Da neće ti izbanio se vidiš? Taju. Molim, sreća. O, ladi. Provjerit ću. Slušaj, Vojne, ako te budem videla samo da me pratiš, ocelit ću se i počet ću sama da živim svoj život. Hvala. Ko će to da plaća? Ti! Dobro, dobro, čekaj, neće Vojn da te prati, neće. To bi bio udar na tvoje dostojanstvo, razumemo mi to. Ići će Aleksandar. Šta? No ne poda mi na pamet, šta je tu kuvala neka sada klopa, šta me briga? Ne, Aleksandar. Ići ćeš i pratit ćeš svoju sestru. A od koga ja da je branim? Pa jesi, nijesi baš neka siguracija. Mada, opet sve jedno, drugačije je kad nije sama. Dobro, ako ste se dogovorili, ja bi da krenem. Hvala. Ako nešto krene kako ne treba, zove me na mobilni. Ne, imam kredit za mobilni. A što ti dao prekjuče? Pa, danas je preko sutra od prekjuče. Kad šalješ poruke ko tonući brod. Dobro, sad je dobra prilika da malo popričamo i o tvom ljubavnom životu. Sada ja ne mogu da gledam kako kopniš iz dana u dan. Ajde, reci sve mami. Pa to je, vidi, kako... Popuši! Pušiš! Ti stvarno puši. Pa ljudi, nemam vremena sada, moram da sačekam Jelenu, moram da se spremim. A meni Ćaleka nešto kaže. Meni Ćaleka nešto kaže, to... Beli, kuda je Bog, rekao.
Ajde, čao. Samo još jednu zapali. Dobro, pusti. O, Bože. I mi smo bili mladi, mi smo se volili i zabavljali. Ali nekako drugačije. O, danas sve nešto incidentalno, razarajuće. Pa dobro, bilo je toga i onda. No se ti imala sreću pa si odmah na mene naletjela. Da, skoro odmah. Šta ti to znači? Šta si htjela reći? Jeli, misliš na onu dvojicu što su bila prije mene? Onaj iz Mrčajevaca i onaj drugi iz univerzitetskog komiteta, pa jeste rekla se to ne računa? Pa dobro, ne računa se. Ajde, šta je bilo, bilo je. Nego, znaš šta, Vojne, nešto razmišljam. Vidi, ta varijanta sa banjom. Možda to i nije tako loše ideje. Ne dolazi u obzir. A što? Pa dobar je dečko i tvoje. Nije moj, no Mitro. I u tome jeste problem. Pa Mitar je tvoj najbolji prijatelj. Jeste. Pa u čemu je onda problem? Mislim, osim što ti je iznajmio kabinu na brodu, misliš da sam ja sa tobom. Ja u životu nisam bila na tom brodu. Ti si to nešto pobrkala, jesi? Nisam, Vojne. Bila si. Kako se onda ne sjećam onog čuvenog ljuljanja u kabini o kom stalno pričaš? O, sa mnom se vas da ljulja. Je. Mogu da se držim za reč? Što kao nije, jel? Dobro, pusti sad to. Jedva sam to zaboravila. Nego, reci mi to za Mitra. Šta je bilo? Ne pada iver daleko od klade. U kom smislu? Mi smo u naše vrijeme subotom išli na more. Pa smo imali bodovnu listu. Kakvu bodovnu listu? Recimo za strankinju, jedan bod. Pa takav turizam bio, nijesu se baš visoko kotirale. O tome mi nikad nisi pričao. Domaće turistkinje su imale dva boda. Patriotski, nema šta. A mještanke, tri boda. Pa da su bile kako divlje i obražene, pa smo se tako i kotirale. Da, ma to samo me zanima na kom si ti mestu bio. A nije riječ o meni, nego o Mitru. Mitar je za jednu noć, za opklad, za bocu viskija, uzeo 10 bodova i preteko trojicu ispred sebe. Pa kako? I kako ste vi za to znali? Ču kako smo znali. Odvojio je mještanku na hotelskoj terasi. Znači, 3 boda. Koja je sjedjela s mužem. A koliko je sad to bodova? 6. A 6. Pa fali mu još 4. Šta je bio? Slavili su godišnicu braka. Nemoj da pričaš. Pa čekaj, to Mitar znao. A no, što ono znao? Ja. Zato se i gladio. Ja, odvratno. Pa kakav je to čovjek? Ma, ajde, molim te. Pa što ne mogu da verujem da je banjo njega? Zato ti kažem. Neće banjo s Jelenom, ne. Čekaj, molim te. Samo mi ispričaj kako. Kako je to uspeo? Slušaj, ovako je bilo. Žaba, okrećiš. Neće ti se nijedno javiti. Mogla bi da kažeš Verici par lepih reči za Batu. Kako ti reče ono malo prije. Klopaj ono što si skuvao. A gde planiraš da ideš? Što te briga? Moram u stopu da te pratim. Jesi čula šta je rekao Vojin? Nisi ti valjda stvarno to mislio? Pa ja ne mogu da lažem roditelja, nisam tako vaspitan, Jelena. Slušaj, Mare, čim pređemo u prag, svaku svojim putem. A ako te startuje, bil bi... ti ćeš da me odbraniš. Možemo se dogovorimo, lepo kažeš Verici, mogu sve da objasnim da to što se desilo da je splet nesrećnih okolnosti, eto tako. Ne dolazi u obzir. Dobro, onda idem s tobom. Ja sam tvoj jedini bata. Koliko? Pa ne znam koliko, ne mogu da te derem i posliniš. Koliko? Pa 20, ajde. Čega? Vrića. Ma pali mi kad 20 vrića. I još 10. I još 10 da podnesem vojnu izveštaj da si sve vreme bila na fakultetu i da ti niko nije prilazio. To ćeš i da kažeš. Ne znam šta ću da kažem. Ali ću ja tako da podnesem u izveštaju. Dereš, mali, dereš. Pa pitala si me koliko. Pa dobro, rod sam ti valjda neki. Pa baš zato, Jelena, baš zato. Nema ništa. Izvoli, pođi sa mnom, smaraj se. Ajde, onda 15. 10. I još 5. Za mali kredit za mobilni. Je može? Dio. Ajde. Ija, lažeš. Stvarno je tako bilo. Bo živa istina. Bože. A jeli, kakav si ti bio na tom takmičenju? Ja sam bio van konkurencije. E pa da sam ja to malo ranije znala, pitanje je kakav bi bio ishod našeg upoznavanja. Pa ja sam mislio da sam ti to rekao. Mladost, ludost.
Dobro, šalu na stranu, nego... Znaš šta, ipak si ti u pravu, majke mi. Ovaj Banja, on je sladak, simpatičan, ume da popravi rernu, mikser, ali dalje od naše Jelene. Mitrov je to sin, geni su geni. Danas ću ja s njim da razgovaram. Odo smo mi! Idemo. Čekajte. Zovite me bodyguard. Ma ne pali se. Čuvajte se, deco, molim vas. Aleksandre, sve smo se dogovorili. Ćale, nema šta da brineš, ja sam tu. Zato i brinem. Hvala ti, ća. Hajde, brzo se mi vraćamo. Ćao! Ajde, ćao. Ti polazi, ajde, idemo. Ćao, deco. Pa ne znam, osjećam neki nemir. Pa nemoj da mi slutiš. A što ti ne bi pošla za njim, a? Pa dogovorili smo se, nije fair. Ma šta nije fair, baš nas briga, ajde za njim. Idem završen doručak. Ma, ajde, onoliko je, ajde za deco. Po vas da glada, negdje idem. Što je, sigurno, sigurno. Reci mi, je li se tebi javlja Vojndanac? Ne. Pa šta moj čovječe, čitav dan ga nema. Ja sad zovem kući, Snežana me, mi se javi, izbruči me na mrtvo ime, ne kriva ni dužna, sve nešto ljud. Mi se zovem ga na mobilni mi se ne javlja. Je li imaš ti neka posla? Pa što? Da ti ne smeta možda? Da, da koncentriš. Jaka stvar, što ne možeš da posložiš taj Tetris. Ja da sam na Vojnovo mjesto, sve bi vam te igrice poizbacio iz kompjutera. Ti po ceo dan igraš Lara Croft. Jaka je, majko, baš je dobra. Ja sam došao na drugi nivo, ono kad porazbije one vukove. Aj, znaš da mi ti nekako ličiš na nju, ozbiljno. Sasvim mi tako nekako sajber. Ti možeš da stigneš samo do prvog nivoa. A reci mi, je li istina na kraju igrice, kad se dođe do kraja, da se ona skida gola? Kao dođe do kraja, pa porazbija sve, dođe kući i tušira se. Ne znam, morat ćeš da obrneš igricu pa da vidiš. Što bi ja upirao u nekakvu igricu kad imam sve to... I bolje ispred sebe. Šta imaš ispred sebe? Tebe. Pa nisam ti ja za upiranje. Pa dobra, nemoj sad tako sve to da shvataš bukvalno. Nisam ja mislio tako. Nego ti kažem, ona mi je sva nekako vještačka, tako kompjuterizowana, znaš. Uopšte se nasmije. A ti tako kad se nasmiješ, sve mi se zavrti. Ozbiljno ti govorim, meni ovako sad, evo sad kako si se tako nasmijala, meni se sve zavrće. Ti sad ako me ne pridržiš, ja ću sad da se prostranem. Ti igraš neke igrice sa mnom? Igram. Pa ja ne igram sa tobom. Pa nema što tako. Ova igra ima svoja pravila. I onaj ko odustane, izgubije. Pa onda sam odustala i izgubila. A onaj ko izgubio mora da ispunjava sve želje onome koje pobjedi. A ja sam pobjedio. Ali imaš bar neku kreativnu želju? Imam jednu. Da me sakriliš. Ma ne dolaziš u obzir. Ma ajde, pa šta ti je? Pa to je samo igrica. Probaj, stavi, ajde rukom, stavi to. Dobar dan. Dobra ti sreća. Makni mi tu ruku, jedno, šta ti još sam privaćaš svaki dan? Ajde, sa mnom u kancelariju. Panja, imaš ti kakve primjedbe na mene? Ne, jako, niti na mene. Doćemo dotle.
A danas vak kući, pa bi Snješka nešto ljuta, ne znam šta joj je. Ti si to zvao. Pa zabrinuk se, Jess. Slušaj, drugi put kad se budeš brinuo, nemoj mi se na kuću brinut. Ne, ovo je fenomen, pričam istim jezikom, ja to ništa ne razumijem. Nijesi ti zvao da pitaš za mene, no da čuješ Jelenu. A gdje jeca pereca? Nije ona za tebe jeca pereca. Vojna, šta ti, pa ja bi za nju... Ne bi ti za nju ništa. To si rekao joj malo, jel? To ja ne bih poredio. Znam ja, Mitra dobro i predobro. Kakve veze ima sad Mitra? Pozdravio te. Hvala, sve ima veze, sve. Ma ko svoj smo? Kosta si ti, Mitrov, tako je Jelena moja. Ma sve ima veze. Ma ko svoj smo? Ma nema tu svojite, nema svojite. Viđeh ja na žurci, sve mi je jasno, sve znam. A nije vjerat, malo smo se to zaigrali, malo, nije... Nije malo, no premnogo, premnogo. Ovako ćemo. Posao je posao. Ja dadoh Mitru riječ. I neka bude i riječ i posao. Pa ja se odrijeh od posla ovdje. To primjedbe ne možeš da imaš. Pušti da završi. Pušti me da završi. Što se kuće tiče, ja te molim. Molim te zato što si Mitrov, inače bi ja s tobom drugačije razgovarao. Da je zaobilaziš. Kuću. Ne, no Jelenu. Uvrijedit ćeš me, Vojne? Pa vrijeđaj se koliko hoćeš. Bolje da se ti sad vrijeđaš, no da ja čupam kosu zlave cijelog života. Jelena nije za tebe. Ostavi je na miru. Nemoj da si joj se primako. Nije mi milo što ti ovo kaže, ali bolje je tako. Da ne bude kakve omraze. I zbog tebe, i zbog mene, i zbog Jelene, a i zbog Mitra. Dobro, ven. Kako ti kažeš? Manjice, ti si stvarno pažljiva, baš si srce. Ma malenko, sitnice. Opet pušiš? Ma nema, prestala sam da pušim, nego onako, malo samo. Nego, znaš šta, nisam htjela da se mešam, ali mislim da on uopšte nije bio za nju, znaš? Pa i nije, i ovaj Banjo. Majde, molim te, mnogo se sekiram, veruj mi. Znaš šta, ona je baš dobra devojka i to me brine. Znaš, stradaće, uvaliće se u nešto. Pa čekaj, pa sve pod kontrolom, Vojin pazi. Vojin. To me najviše i brine. Njega treba kontrolisati sada da ne napravi neki nepromišljen potez. Bilo bi dobro u stvari, znaš, kad bi ona mogla da se skrasi pored nekog ozbiljnog dase. Pa a? Bilo bi. Pa da, onda sve dođe na svoje. Evo ovako znam po sebi. Jo, nemoj po sebi, molim. Dobro, ne. Slušaj, znaš šta, nije ona upoznala nekog pravog dasu. Čim ste došli ovde, ona se vezala za njega i eto ti. A ovaj Banja? Ha, kako je šarmantan onako? Pa onako, sladak je, znaš, to je sin Vojnovog prijatelja Mitra. Mitra? Pa čekaj, je li to taj što je bio perser na brodu Sveti Stefan, a? Ti ga znaš? Ma ne, onako samo, onako tek. Tamni vilajet, sve jedno gore od drugog. Šta da ti kažem, i Alek ima probleme, on pa imao dve devojke. Pa dobro, takav momak i treba da ima dve. Ali obe ga napustile na kraju. I to je za očekivati. Dobro, pusti Aleka, nego imam rješenje za nju. Joj, kakvo rješenje? Pa isto, pošto sam imala i za tvoj posao. Samo što se ti mene ne sjetiš. Ti mene zoveš samo kada je gusto. A Vanjica uvijek ima keca u rukavu. Ne keca, nego poker. Pazi ovako. Mlad, da? Obrazovan, hiperintelektualac iz krugova. Kojih krugova? Pa za Boga, pa znaš u kakvim se ja krugovima krećem. Markantan, magistar, teatar mu je osnovna vokacija, ali je mnogo širi, on je mnogo širi. Ja, ta ima odmah da nam se privali na kazan. Pozorište, pa oni nemaju kinta. Ma nema, to mu je samo povod. Pa nije on blesav da se zamlaćuje pozorištem. On je fini, sofisticiran, esteta čovjek. Jeli, a ta esteta, od čega on živi? Od pameti, od pameti. Plaćaju ga da misli. Ma nemoj, ima toga kod nas. Ča. Savjetnik je u dva ministarstva. Bio je odličan sa onima pre, a još bolji sad sa ovima. Znači vešt. Ma sigurno je mator za našu Jelenu. Ne, nema ni 30. Jeli, a jel bi on ženjen? Ne. Pa kako onda takav dukat niko do sad nije dograbio? Pa ne zna se. Oreol tajne lebdi nad njegovim emotivnim životom. Nego, znaš šta, ja ću odmah večeras da zovem i da zakažem večeru u jednom elitnom, lepom restoranu. Samo ne sme nikako da bude roštilj, znaš. On mrzi i prezire naš primitivizam.
Sad ću ga zove. Pa čekaj, polako, da pitamo Vojna, ne znam, jel slobodna Jelena? Ma ima da bude. Znaš, on će se obradovati zato što ste vi evropski ljudi. A ti nekako se potrudi sa ovim tvojima da to tako bude kao spontano. E, evo ga, Jovan Ružić. Ti se, Maco, još nisi spremila? Pa spremila sam se. Takva nećeš da ideš. Taju reci joj. Pa dobro, djevojka se tako nosi, malo sportski opušteno. Ne, povod je elitan, moramo i mi da budemo elitni. Pa kad možemo mi, može i gospođica. A hoće me neko da objasni gde mi to zapravo idemo? Na večeru, vidimo. Pa mama, ti znaš da sam ja na dijetu, kakva večera? Ma nema problema, sine, naručiš neku salaticu, kiselu vodu, ajde, ajde presvuci. Neću da se preslačim. Takva nećeš da ideš. Pa ja i neću da idem, nego me ti teraš. Baš me briga za Vanjinu večeru. Kako možeš tako da kažeš? Pa da nije bilo Vanje, ne bi imali posla danas. Znaš koliko je stalo da se mi ovako kao porodica svi zajedno pojavimo? Ajde, ajde, idi se presuci. Dobro, a zašto Alek ne ide, a ja moram biti? Ići će i Alek. Jeli, jer bio Alek danas s tobom? Jeste. Lažeš. Što me lažeš? Mislio sam te da držim stranu, a sad neću pošto me lažeš. Dosta je bilo tog dječjeg terora, ajde spremaj se, smjesta. Ali Tajo, ajde. Rekao sam smjesta i za 10 minuta si gotova. Jao, gdje mi je ova lista? Možda žuta, malo onako. To je roza sigurno. Ma ne, roza još u banji. Slobodno! Dobro večer. Dobro večer. Došao sam nešto da vam kažem, vrlo ću kratko. Mi smo baš sad krenuli na večeru. Ja ću vrlo kratko. Došao sam da se pozdravim sa vama. Vi ste me zaista primili kao svojega i ja ću vam zauvijek biti zahvalan zbog toga. Ti, Boga mi, kada se pozdravljaš za cijel život, ono danas se odnosilo samo na jednu stvar. Nije na stvar, nego na ljude, Vojne, na ljude. Ali može biti zbilja da sam ja neđe pogriješio, da sam nešto prečerao. Sve je u redu, Banjo, samo moraš ti i nas da razumeš. A potpuno vas ja razumijem, deta Snješka, vjerujte, potpuno. Možda bih se ja tako ponašao da sam na vašem mjestu. Nije danas lako biti roditelj, posebno ne onakvoj kćeri. Vi je zaista čuvate kao oči u glavi, ja tu zamjerke nemam. I ja bi je tako pazio. Dobro, milo mi je što se razumijemo. Eto, posle svog ovog divnog vremena provedenog sa vama, ja više nikada neću biti isti. Biću bolji, nadam se. Iskreno. A sve zahvaljujući vama. Banjo, natjeraćeš mi suza na oči, a ja to ne volim. Nema potrebe, Vojne. Naši smo, muški smo, svoji smo. Ja se sjutra vraćam za Nikšić, bogatiji za jedno divno iskustvo, za jedno plemenito prijateljstvo koje sam ja zbilja, nehtijući, iznevjerio. Pa nećeš, Vojne. Hoću. Samo ako mogu eto da se vidim još sa Jelenom i sa Aleksandrom, da i njih zamolim za oprost ako je bilo neke grke. Pa, Aleksandar je još napolju, a Jelena je tu, u sobi. Pa, ako dozvoljavate... Neka, zvaću ja Jelena. Ma nema potrebe, Vojne, pa znam valjda toliko, samo se vi spremajte. Jo, Vojne, da nismo mi možda pogrešili. Gdje si? Ej, kako tu upadaš? Čuo sam da se spremaš, pa sam došao da vidim kako se preslačiš. Dobar je ovaj banj. Znaš ti koliko si bezobrazan? Nis. Samo sam iskren. Pa dobro, hoćeš da gledaš dalje ili ćeš da izađeš? Pa ja bih gledao dalje, ali... Došao sam da se oprostimo. Gde ćeš? U Nikšić. Tamo gdje me svi vole i poštuju. Ja? Šta, ovdje toga nemaš? Mislio sam da imam. Pa? Ali mi je Vojin rečio da sam nepoželjen. Zašto? Zato što sam ti preblizu. I ja tebi i ti meni. I kako on to ne može da toleriše i kako... I ja moram da odem. Stvarno ti je to rekao? Rekao je meni mnogo gore, nego ja ga poštujem, pa neću da ga blamiram pred tobom. I sad ti ideš. Ja sam imao najbolju namjeru. Sve do ovog trenutka. Jesi se predomislio?
Ti si me ubijedila. Pa reč nisam rekla. Pa riječ bi samo sve pokvarila. Jer ovo što sam vidio, to je najljepši pejzaž koje ljudsko oko može da vidi. I ja ne idem odavde dok ga u cjelini ne sagledam. Oh, pa zato će ti trebati mnogo vremena. I opet nisam sigurna da ćeš uspjeti. Nije bitno. Važno je da sam pokušao. Gdje si večeras? Na nekoj glupoj večeri. Aj, pošalj mi poruku pa ću doći da te pokupim. Pa nema šanse. Samo mi ti pošalje. Ništa se ne ustručava. Pa... Čekaj, Vali. Ja mislim da ne treba biti na kraj srca. Treba svi zajedno da idemo na večeru, pa sve će doći na svoje. Ali Vojne... Ne bojte se, teta Snežana, neću ja ići sa vama. Ja idem sam, u noć. Iako sudbina bude htjela, ko zna. Možda ćemo se još sresti neki put. Teta Snežana... Čekaj, Vojne. Auf Wiedersehen. Ne mogu da vam opišem koliko sam srećna što smo u ovakvom sastavu. Tebi tako malo treba da budiš srećna. Mangup si, baš si mangup. Hteo da kaže da baš i nismo neki. Engleski cinizam. Da bi bio engleski cinik, potrebno imati englesku percepciju okruženja. Mi to, nažalost, nemamo. Do duše, nemamo ni konobara. Sad ću ja... Konobar! Doći stvarno nema smisla. Vojne. Oprostite što ja ovako, ovo je jedini način. Ma opušteno samo vi budite u svom elementu, sve je u redu. Vojne, jel vidiš koliko je duhovit? To kao kad se dereš, ti si onda u elementu. Izvinite što ste čekali. Izvolite, moliću lepo. Jelenice srce, kaži gospodinu Ružiću koliko ti voliš pozorište. Ne trudite se, ja pozorište ne volim. Pa kako, zar vi niste ekspert? Pa zato ga i ne volim. Briljantno, apsolutno briljantno. Razumela si? Nisam. Ni ja. Snežana, pričala sam ti da je to najduhovitiji čovjek koga sam upoznala. Vi mora da ste pisac, mislim, čim tako dobro valjate fazone. Aha, zabluda, mladi čovječ. E? Zabluda, pisci valjaju gluposti. Fazon je kategorija duhovne nadgradnje, a oni nisu čak ni u parteru. Sine, gospodin je kritičar. A, sa tim banditima se ne bih poredio. Znate li vi što oni sebi dopuštaju? Ne znam, ja sam mislio, to ima neke pameti. Oni se spuštaju tako nisko. Da pišu ovim nakaznim tvorevinama koje se u nas nazivaju teatrom. I šta? Samim tim im daju legitimitet. Jer znate, kad čak i loše pišete o teatru, vi priznajete da je to neki teatar, a mi ga, verujte mi, nemamo. Kako ga nemamo? Ja sam cijelu zimu provela u pozorištu i mogu vam reći da mi je bilo mnogo dobro. Pa dobro su grejali ove zime. Dobro sam se zabavila. Pa isto tako zabavu ste mogli da imate na bilo kom vašaru. Samo što ne biste morali da plaćate tako visoku cenu ulaznice. Zimi nema vaša. E, bravo, Šveco, sad ga je spalila dobro. Aleksandre, sine. Ne, momak je sasvim u pravu. Ispala je bila u rangu poskočice i doskočice našeg teatra. Ali molim vas, ovdje je tako lepo i prijatno. Pa nemojte da pričamo o tako ponižavajućim stvarima. Vi predajete na univerzitetu? Na nekoliko evropskih, po pozivu. A ođe? Majte, molim vas, pa mi to i nemamo. Nekoliko barbarogenija predaju deci o svom nadri zanatu. Ali ništa ne brinite, preuzeo sam neke korake, imam kontakte u ministarstvu, sve će to biti dovedeno u red. Pa vidite, mene interesuje... Bingo, hemija. Tako lepim očima ništa, ne mogu da odbijem. Feedback pršti od hemije. A o kakvom pozorištu vi pišete? Pa ja ne pišem o pozorištu kako ono jeste. Jer ono to i nije. Aha, nego čemu? Kako bi trebalo da bude?
Pa ko to odlučuje kako pozorište treba da bude? Ovo je sjajno. Ovo je briljantno, Jelena. Pa vi ste divni. Hvala, znam. Niste mi odgovorili. Nemojte ovo nikome da kažete. Neka ovo ostane samo između mene i vas. Ja o tome odlučujem. Jebote, ali ja sam uvek mislio da su glumci glavni za te stvari. Juju, pozlit ću vam. Ne žalim. Za ovakav štos ne žalim. Mladiću, da li biste mi autorizovali ovu glupost? Pa može. Za 100 evra, da može? A o životu? Jel pišete nešto o životu? Samo o tome i piše. Pozorište paradigma. I ja mislim. A da, to je ono, kakav život nije, a kakav bi u stvari trebao da bude, jel? Da li biste pristali da budete moj privatni student? Shvatili ste iz druge? I vi odlučujete kakav život treba da bude. Kakav mora da bude. Samo bilo bi neskromno da ja sam preuzimam sav taj teret. Ima nas tu dvoje, troje. Izvinite, suport kornjače nemamo. Prošla je sezona. Lijepo sam rekao da uzmete nešto s ušima. Onda radije neću ništa. Ništa bez salate. Ja se izvinjavam, ali ja moram biti. Jelenice, zabava tek počinje. Računajte kao da sam se zabavila. E, aj pričati još malo pa da se razilazimo, važno? Čekaj, Bodin, kako ćemo s ovim?